Suljo, ajde da gi menjame i minjata na školite. Suljo, da gi menjaš iš da ne ti čuje, Zoki vika zakonski je. Ja će gi menjam u čaj, a ti Suljo menjaj gi u Đorđe fucking Petrov. Poslećam, deli me i severna, mene pola, tebe pola, sigurno. U stvari šo mene pola, tebe pola, činja zemlja me cela, na Makedoncite.